Ćao Mirka. Ćao. Dobrodošla u naš leksikon. Bolje vas našla. Reci mi, koji ti je omiljeni broj? Pa dok sam bila u osnovnoj školi, to je definitivno bio broj 5, zato što je to najbolja ocena. Jednako daj da mi bude omiljeni broj da privlačim tu energiju, da stalno dobijam petice. Kako sam rasla, nešto se nisam time puno opterećivala, ali kad sam dobila decu, onda znači, njihovi datumi rođenja su neki brojevi koji su onako meni najdrži. To je 2 puta 28, znači eto broj 28 i broj 7. To su datumi njihovih rođenja. Omiljena boja? Omiljena boja je postala nezavisno moja ljubičasta. Zašto to kažem? Zato što sam kroz život uvek za neke bitne trenutke se je moja odluka za, ne znam, haljinu bitnu ili za neku dekoraciju bila ljubičasta boja, što tek kad gledam slike, kada nešto prođe, shvatim. Tako da, eto, sva dekoracija, moja haljina za prvi rođendan bila ljubičasta boja, posle za moj 18. rođendan i nekako kada biram boju laka ili kad sam onako negde u prodavnici, garderobe, uvek me ta neka ljubičasta boja onako prvo privuče, tako da je to ljubičasta. Šta si htjela da budeš kad si bila mala? Šta si htjela da budeš kad porastiš? Ja nešto nisam puno imala prilike da biram šta ću da budem kad porastem, zato što sam već sa nekih 7 godina postala dečiji voditelj na Pinku, onda sa 13 godina snimila prvi film, Anđele 2, počela Ljubav, navik, paniku da snimam, pa postaje i druge predstave, tako da kad je došao period da se odlučujem šta ću, ja sam već imala zanimanje, tako da bila sam i ostala u toj nekoj umetnošću, ali eto, glumica. Neostvarena želja? Pa, volim da sanjam i volim da imam želje, zato što me to tera da budem bolja, da imam neke ciljeve, da uvek idem napred, ali za sada imam, eto, da kažem, 3 najbitnije projekte u mom životu, a to je 3 dece da napravim prave, poštene i dobre ljude. To mi je negde neostvarena želja, jer još moram da radim dosta na tome. I za kraj, najveći strah? Najveći strah je od mačaka, verovali ili ne. Zašto, ne znam, ali od kad sam bila mala imala sam od njih strah i mnogo sam burnije reagovala kad sam bila mlađa. Sam naravno bila i nezrelija i negde je taj strah bio veći. Sad shvatam da je to malo bez veze, jer su to lepe životinje, ali ne volim da mi je tu negde u blizini. Hvala ti.